Zahtev je jedan, a to je da poništimo falsifikovane izbore. Znači, M je imao nefer izbore, M je kontrolisao medije, imao nesređen birački spisak, kupovao glasove, zastrašivo ljude da izađe na izbore. Sve to radio, kao i na prethodnim izborima, ali da vam kažem, ovo je i od ranije, nije samo sada. Nego je pored toga morao još da falsifikuje zapisnike, tu smo ga uhvatili. Znači imamo nespornu situaciju u kojoj je falsifikovao zapisnike, to je dokazano i sad smo ušli u domen pravnog nasilja gde pokušavaju pravnim nasiljem da sprovedu te izbore i da dođu do dvotrećinske, odnosno u ovom slučaju tročetvrtinske skupštine. Bili smo pred upravnim sudom da bi sudijama dok su bili na radnom mestu, da bi nas čuli da znamo da su oni ti koji hoće da mu verifikuju falsifikovane izbore. Ne može on sam sebi da ih verifikuje, nego ta institucija mu verifikuje. Tako da znaju da znamo šta rade. I predali. Pa mi smo sve predali što trebalo i pre toga, otišli smo tamo samo da pošaljemo tu poruku, došlo je dosta ljudi, radno vreme je bilo, međutim poruka je poslata, čuli su nas dobro i čuli su da im nećemo oprostiti ovo. Medi, ko bi? Niko nije došao. Znači, od ovih zvaničnih medija ni jedan medij nije došao. Izveštavali su o svim drugim skupovima, međutim, taj skup koji je bio i najveći tokom dana, o njemu niko nije ništa rekao. Izgleda da niko ne želi da priča o tome da su izbori pravno oboreni, da su zapisnici falsifikovani, da on pokušava sa falsifikovanim papirima, 8000 falsifikovanih papira, pokušava sa tim da ponovo oformi vladu i skupštinu. Znači, to je ono što pokušava da uradi. To mu nećemo dozvoliti. Ove presude, nazovi, koje oni donesu su toliko smešne i skandalozne da će to pasti. E sad, da li će pred Ustavnim sudom, sumnjam, međutim ima i druga instanca, to je Evropski sud za ljudska prava. Mi smo već pred Savetom Evrope, objasnili smo i sve, i ovo mi je jako važno da podvučem, Savet Evrope nije Evropska unija. Savet Evrope je cela Evropa. Tu je i Rusija, recimo Rusija ima više poslanika nego Nemačka. Znači tu su sve zemlje Evrope i taj Savet Evrope je starija institucija, ima svoj sud za ljudska prava, oni su upoznati sa svim i vidjet ćemo kako će to ići dalje. Ove presude su toliko skandalozne da to ne može da prođe. Recimo, jedna presuda kaže da ovi postupci koje smo mi pokrenuli, da oni ne moraju da budu fer i pošteni, odnosno ne mora da bude zaštita prava ljudi i da Evropska konvencija o ljudskim pravima, koja je inače sastavni deo našeg ustava, ne važi u ovim izbornim procesima. Znači, to je kao da zicer su nam namestili. Znači, iz toga nema dalje. E sad, ono što je interesantno je, imamo zicer. I treba svi taj zicer da realizujemo, da se da koš. Umesto toga, iz tog zicera neki bi da vratimo loptu nazad preko pola terena. Pa ne može. Znači, zašto pustiti ono što je već dokazano? Treba mu oboriti izbore sada. A kad mu oboriš izbore, gubi skupštinu, gubi vladu, onda se već nalazi u jako teškoj situaciji, a onda ide sledeći zahtev. I da nas dovede do fer i poštenih izbora. Jeste razgovarali sa ostatkom opozicije? Razgovarao, na njima je da sami odluče šta će, koliko vidim, svi guraju glavu u pesak i svi bi nekako da ovo prođe. I da on dobije tu skupštinu, kao da svi hoće da završi neki posao dok ima tu veliku skupštinu i da to posao prođe i Evropska unija, u stvari Berlin koji kontroliše Evropsku uniju, bi baš to tako da se desi. Ono što mu je problem je, ušao je konflikt očigledno i sa Putinom i sa Trumpom, pošto ovo što radi Berlin je suprotno tome, inače dolazi do približavanja Rusije, Velike Britanije i Amerike, ono što je bilo nezamislivo. A s druge strane su vam Kina i Evropska unija, odnosno Nemačka. Tako da svet se promeni, ovo nije ono što je bilo ranije. Zapad više ne postoji kao jedna kategorija. U svakoj zemlji zapada imate podelu na suvereniste i globaliste. Tako da ja mislim da će suverenisti na kraju pobediti, pošto suverenisti stoje iza slobode ljudi, iza ljudskog dostojanstva, brane demokratiju, brane suverenost naroda i suverenost država. Mi želimo Evropu, ali Evropu kao zajednicu suverenih država, ne Evropu kao Evropsku uniju koja je u stvari jedan projekat bankarskog globalizma za gašenje suverenih i slobodnih zemalja i naroda Evrope. Pa ono što radimo, sutra ide prva ustavna žalba, dobit će svih 2700. Polako cedimo i taj upravni sud, oni još nisu odlučili, znači ne mogu da postignu, mi smo ih zatrpali pravno. Znači,
pravni tim dosta je bilo, jedan mali pravni tim u brojevima je zatrpao Republičku izbornu komisiju, celu instituciju, upravni sud sa svim službama, ne mogu da se iznesu sa ovim. Ovi izbori su pravno oboreni, tako da valja nam polako istrajati na tome, izlazak ljudi na ulici u stvari to podržava. I podsjetit ću vas, 96. godine smo imali obaranje izbora na taj način. Uhvaćeni su u krađi i morali su da ponište te izbore. Trajalo je 3 meseca. Poruka građanima, valja nam istrajati i ne smemo odustati. Znači, kad neko ukrade, i to ukrao je najveću stvar, falsifikuje zapisnike i hoće skupštinu, hoće vlast na osnovu falsifikata. To ne može, tu se brani sloboda. Moramo da odbranimo slobodu, da odbranimo dostojanstvo, da odbranimo Srbiju. To se tu radi. I tu mora kombinacija. S jedne strane morate pravnim sredstvima, s druge strane mora ulica. Mora kombinacija te dve stvari, jer jedno ili drugo samostalno ne daju rezultat. Hvala lepo. Hvala vam.